Bivši zadrugar Lazar Čolić-Zola, koga mnogi pamte po vezi sa Miljanom Kulić, pre mesec dana napustio je Belu kuću. Zola je nakon izlaska iz zadruge vrlo aktivan na svom Instagram profilu i svakodnevno objavljuje storije na istom. Zola je sinoć bio dobro raspoložen pa je odlučio da odgovara na pitanja svojih pratilaca. Njegove pratioce je najviše zanimalo da li mu je žao što je izašao iz zadruge i da li planira da se vrati, a neke je interesovalo i kada će doći u njihov grad. Čolić je iskreno odgovarao na mnoga postavljena pitanja. Jel ti žao što si ispao iz zadruge? Sve najbolje bratu Zolanderu, najjači si, glasilo je jedno od pitanja. Jeste mi žao zbog ogromnog broja ljudi koji su uz mene i koji su bili ubeđeni da ulazim u top 5, a zbog mene mi nije žao. Naprotiv, srećan sam, napisao je Zola. Zola, kada ćeš u Banja Luku? Pitali su Čolića, a on je rekao, stižem. Planiraš li ulaziti u zadrugu više? Glasilo je pitanje. Nemam u planu to, ali sam generalna osoba koja najviše voli neplanski, ako me razumeš. Odgovorio je Čolić, ali njegovo, ako me razumeš, nagoveštava da će se ipak vratiti u zadrugu, ali tek nakon posete Banja Luci. Idemo Niš, napisao je neko od njegovih pratilaca, a on je odgovorio u svom stilu i pecnuo bivšu devojku Miljanu Kulić. Idemo 3 nervna sloma za dan. Po svemu sudeći možemo se nadati njegovom povratku u Belu kuću, a Miljani sigurno neće biti dobro ako ga ugleda na imanju u Šimanovcima.